smatraš kickboks ili se kao ovaj, Srbije? Da, evo već smo se raspričali i upravo naši gosti ovoga jutra su, kao što sam na samom početku današnjeg druženja najavili, državni prvaci, praktično najuspešniji borski kickbokseri Uroš Krstić, Petar Dinić i Mihajlo Veljković. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Čestitke najpre, naravno, svoj trojici, ali Uroše, ti si negde poneo zlato na državnom prvenstvu u Vrnjačkoj banji. Tako, jeste. Disciplina K1. Jeste, što se tiče tog takmičenja državnog prvenstva u disciplini K1, trebao sam da imam dva meča. Prvi meč sam pobedio protivnika iz Kraljeva, iz ekipe Sloge. Drugi meč je, nažalost, protivnik povredio šaku i morao da otkaže meč, tako da do tog meča nije ni došlo. Valjda će, ako bude bilo prilike, valjda ćemo raditi borbu na sledećem takmičenju, on i ja. Tako da, ne znam, to ćemo do sada vidimo, bitno da nije neka teža povreda. Dobro, nadamo se da nije. Inače, kada već govorimo o tim povredama, svi pričaju o tome da je zaista i utisak imaju da je kickboks jedan grub sport. Međutim, realno, rukomet je, čini mi se, grublji sport. Jeste. Kako da objasnimo da kickboks zapravo nije grub sport? Pa, dobro, jeste malo grub sport, ali to mora tako, zato što u ringu prvenstveno nije to samo, svi ljudi misle da je to samo tuča, da se mi bijemo. Tu prvenstveno mora da se upotrebljava mozak, da se vodi računa o borbi, da se pobeđuje psihički prvenstveno nad protivnikom, pa tek onda fizički. Znači, to je velika razlika i to mnogo ljudi ne zna. Svi misle da se bijemo, ali to zapravo nije tako i fora je u tome da se što više mozak upotrebi nego snaga. A u prilog tome je i činjenica da ti, Uroš, imaš 17 godina, vas dvojica po 15, je li tako? Evo još jedan dokaz da zaista treba koristiti mozak, ne samo snagu. Ovako kad vas neko pogleda, rekao bih kakvi kickbokseri, ali moći u inteligenciju, je li tako? I izgled ume da vara. Naravno da ume. E sada, kada govorimo o ostalim medaljama, Uroš, odnosno Petar i Mihajlo su tu osvojili, je li tako, Petar je osvojio srebrnu, a Mihajlo bronzanu, je li tako? I kakva je konkurencija bila? Šta je sada bila? Nijanse su, verujem, u pitanju. Ista je disciplina, isto mesto održavanja. Pa ono, konkurencija je bila dobra, ali mogu sam i ja bolje sam bio od njih, ali eto. Da, splet okolnosti, je li tako? Da. Ima na tim takmičenjima i devojaka, je li tako? Ima. I naravno, to su posebne kategorije. Da. Dobro. Što se tiče isto kao i kod muškaraca, tako i kod devojaka. Samo što su i malo drugačije kategorije, ali opet i devojke isto takođe skidaju kilažu, ima dosta dobrih njih koji se dobro rade mečeve. Isto treniraju koliko i mi, kako i mi, isto nema tu razlike, tako da... Vi ste već prošli Kick Light, je li tako, ko je bio? Veljko, ti si... Mihajlo, ti si bio, je li tako? Jesam, u Subotici smo bili. Dobro. Imao sam dva meča, pobedio sam oba. Prvi meč sam radio protiv protivnika višeg od sebe, ali sam ga pobedio prekidom, pošto je predavao, bolila ga noga, povredila nešto. I tako. Drugu sam isto pobedio, borac je bio bolji, imao je jače ruke, ali eto, uspio sam da se izborim s njim. Tehnika, da, tako? Da, da. Da, i Petre, ono što predstoji, kakvi su tvoji utisci zapravo sa ovog državnog prvenstva u Vrnjačkoj banji? Pa dobro, ja sam imao dva protivnika, čekao sam finale između njih dvojice, na kraju finalu me pobedio taj protivnik iz Niša, ali dobro meč je bio. Na kraju me malo skupio poene više od mene i pobedio me, ali dobro, idemo dalje, sledeći put će njega. Da, naravno, pa upravo je motivacija i onaj elan koji imate u nameri da se pokažete u boljem svetlu, ili tako, to što vas tera napred. Jeste, to baš kad, ako dođe do poraza, mi imamo mnogo, mnogo veću želju i mnogo veću motivaciju da pobedimo tog protivnika na sledećem takmičenju i onda dajemo duplo više od sebe i onda zato isto tako je teže da se i brani
brani titula nekog prvenstva, zato što znaš da protivnik će duplo više da se sprema za tebe, da će isključivo samo za tebe da se sprema. I onda mora da se mnogo sprema, znači duplo više od njega i onda tako, zato dođe mnogo, mnogo teško kad se radi revanš. Da, i zapravo ta želja i potreba da se dokaže da ste naporno trenirali, jel tako, i da sve to svoje što ste mogli da uložite u taj meč, vi ste uložili, da. Niste uspeli, onda je to dodatna motivacija da. Za naredni. Da. I sve zahvaljujući naravno i treneru Siniši Vladimiroviću, koga ovom prilikom pozdravljamo, jel tako, on je da. Taj koji vas tera da idete napred, da ne ustanete na prvi poraz. Jeste, on pre svega, on pored trenera, on je i životni trener, kao i veoma dobar psiholog i uđe nam u psihu i dokaže nam da smo najbolji, da možemo mi to da smo najbolji zapravo. Da, da. I tako to nije nam, bez razloga, vi to i potvrdite u ringu. Da, i uvek nam kaže da je najbitnije da dajemo što više od sebe. Sad, da li će da pobedimo, da li će da izgubimo, to je najmanje bitno da se mi ne pokajemo da ostavimo bukvalno srce u ringu. Da, tako je. E sada, ono što predstoji, to su još neka takmičenja, u kojim disciplinama? Da, predstoji nam takmičenje u disciplini low kick državno prvenstvo, koje će se održati u Rumi. Zatim, nas pojedine očekuje evropski kup u Sarajevu 6. maja. Biće državno prvenstvo u disciplini full contact. Za nas iz reprezentacije, za mene i Mihajla i Petar, ako bude ušao, ako Bog da očekuje nas evropsko prvenstvo u Turskoj. A za seniore svetsko. Isto sad u skorije vreme, je li tako? Ne, to tamo tek posle leta. Da. Dobro, a šta je uslov da se uđe u reprezentaciju? Pa mora da se osvoji ili državno, ili low kick, ili K1. Zato što su te dve discipline najatraktivnije, onda samo te dve discipline se rade u reprezentaciji isključivo. I one se računaju tako kao. Da. Da. Dobro, kakva su vaše očekivanja? Kakvi su treninzi, pa, s obzirom na to da su evo ubrzane, je li tako ta takmičenja? Da, s obzirom koliko treniramo i da se da naporno radimo svaki dan, očekujemo normalno prvo mesto, ali za sad nam je najbitnije da radimo što bolje mečeve, da učimo neke nove stvari, da postanemo bolji borci. I to je to, znači ne jurimo sad nikakve medalje, samo da dobijemo novo iskustvo i da ulazimo u te neke nove stvari. Jer naravno, to je isključivo jače kao borca. Da, i upravo ta iskustva i ta prvenstva koja vi na kojima učestvujete vam naravno daju to iskustvo. Petre, kolike su šanse i da i ti uđeš u reprezentaciju? Šta je to što još treba da se uradi? Pa, mora bi da osvojim, što kažem, baš neko prvenstvo državno. Koliko su izgledi da to i bude? Pa, trebalo bi da mogu. Ja verujem da daš svoj maksimum. Dajem. Potrudit ću se sledeće, sad kad bude bilo u Rumi takmičenje, da ga pobedim, da uđem ja da osvojim to mesto u reprezentaciji i da idem zajedno sa njima na evropsko. Da, naravno. Mihajlo, tvoje očekivanja? Pa eto, slično. Šta je to ono za što se sada najpre spremaš? Spremam se da pobedim protivnika koji me je sada bio pobedio i eto, ja da izađem na to evropsko takmičenje posle leta. Da, dobro. Ja vam još jednom čestitam. Zaista, imamo uvek vrhunske rezultate iz kickbox kluba Bor. I zaista sve čestitke tim povodom i naravno verujemo da ćete se i sa evropskog prvenstva vratiti sa pregršt medalja, je li tako? Da, nadamo se. Da. Pa se onda vidimo, ako ne pre toga, onda eto tada. Je li može? Naravno. Hvala što ste bili gosti Budilice i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala vam. Mi,